Centar savremene umetničke produkcije Viva Dance Academy izvešće novosadsku premijeru mjuzikla 3 u pozorišnoj sali Niz Gasproma. 4. i 5. februara publika će imati priliku da se upozna sa pričom o tri mlade balerine, Srpkinjom, Hrvaticom i Bosankom, njihovim odnosima, odlaskom u Ameriku, sukobima, izazovima i životnim izborima. O svemu tome razgovarat ćemo sa autorkom mjuzikla 3, Gordanom Oreščanin. Dobro veče i dobro nam došli. Dobro veče i hvala puno, hvala na pozivu. Mi volimo kad krenemo od novosadskih razglednica da najavljamo, onda znamo da će sve biti u redu. Dakle, talični smo, tako donosimo je, vam sreću. Drago mi je da to čujem. I evo da kažemo našim gledocima da režiju i scenariju potpisuje Ivan Vanja Alač. I ova predstava je već imala svoju premijeru u Beogradu. Na Terazijama, da. Na Terazijama, da. Tako da. Je. Sada će novosadska publika imati priliku po prvi put da je vidi. A kakva to predstava očekuje novosadsku publiku? Radnja je smeštana u one 90. turbulentne godine. Jeste, da. Iznenađujuće je da mladi ljudi, koji tad nisu bili ni u planu, nisu rođeni od 90-ih, koji nisu doživjeli taj rat iz prve ruke, da njih zanima zašto se u regionu ne vole Hrvati, Srbi, ajde ne kažemo ne vole, nego zašto su, kakvi su to bili problemi. Jer oni su mladi i oni se vole. Mm-hmm. Oni to zaista doživljavaju drugačije. I onda ih zanima šta ta Jugoslavija, kada je to bila, kako se, zašto to sad više nema. Nešto mnogo i ne pate za tim jer ne znaju kako je to bilo, ali opet zanima ih. I onda je bilo zanimljivo s njima raditi, jer naš reditelj Ivan Vanja Alač je Beograđanin koji je studirao u Novom Sadu režiju i koji me nagovarao 2 godine da mi uradimo mjuzikl o tome. On je režirao namo i Mileju Marić, mjuzikl s kojim smo nastupali prethodnih godina. Tako da to neka potpuno mlada ekipa koja nije uopšte doživela te 90. je imala želju, izrazila želju da mi sad to uradimo. Bilo je jako interesantno. Naravno, ja bih žela da spomenem i goste iz Hrvatske, jer malo je, nije bez veze, ali opet je lepo kada pričate o toj priči ex-Jugoslavije i o tom glavnom sukobu između Srba i Hrvata i onda dovedete goste, baš plesače i koreografi iz Hrvatske. Tako da, eto, to, ja sam jako srećna što su oni pristali. To malo sam strahovala, nisam znala. Mi ipak pričamo uglu više iz našeg ugla o tim sukobima u regionu. Ali dobro su to prihvatili. Jako dobro, da, da, jako dobro i eto, nam se će i publika uživati koliko i sami izvođači. Da. 60 nas ima na sceni, mnogo. Koliko da. Traje predstava? 55 minuta. 55 minuta, da iznenadimo možda odmah sada gledaoce. vi ćete pokloniti 2 puta po 2 ulaznice, yes, tako? Da, za najbrži, eto, najvernije gledalce. Broj telefona vide od dnu ekrana 021-210-1444, pa eto, pozovite nas ukoliko želite da gledate ovu predstavu narednog vikenda 5. februara, dakle to je nedelja. 4. i 5. mi igramo, da, u Nisovom pozorištu. Ali za 4. februar su sve već rasprodate karte. To je rasprodat u roku od 4 dana. Da li smo se dobro reklamirali ili imamo jako dobru temu ili smo, ne znam, već poznati, ne znam, ali verovatno skup svega toga, a i tema je vrlo interesantna. Te tri balerine su stigle i do Njujorka, je li tako? Hoćemo malo da otkrijemo. Ja moramo. Samo delić, pa, da još zabalicamo mašta. Ajde da kažemo komentare ljudi koji su gledali na Terazijama. Ljudi koji su gledali, mahom su i naši prijatelji i poznavalaci ili poznavalaci pozorišta ili kritičari i koji su rekli da je ovo prva predstava koja govori o ljudima koji odu pa se neko i vrati i da tamo ne teče med i mleko i tamo nije sve sjajno. Tako da mi smo pričali o tome. Zašto se neko vrati? Da li se neko vrati? Ko se to zapravo vrati na Balkan ponovo? Dakle, završiš u Njujorku, balerina si i da li ćeš se vratiti. Gordana, vi popisujete koreografiju u ovom mjuziklu, evo da nam kažete koliko je bilo zahtevno pripremati. Da, volela bih da spomenem i kolegu koji se sa mnom radi koreografiju, Aleksandar Boško, i naravno koleginica iz Zagreba, Ana Vesel Križaj. Ona isto radi jedan deo sa svojim plesačima, pošto gostuju. A koliko je bilo teško, meni je to najlepši deo godine kada stvaramo. Sad ovo dalje se samo produkcija, samo igramo i sad je više zahtevno to sve obnoviti i pripremati. Najteže je to što imamo 3 postave. Mm-hmm. Jer u pitanju su mladi ljudi koji imaju obveze ili na fakultetu ili u školi. Tako da sa mladima morate uvijek imati alternaciju. Ima i dece učesnika. Tako da mi kada pripremamo, evo sad konkretno sad imamo ta 2 izvođenja,
moram otkriti da će biti i treći, ali samo za osnovne škole, otvorimo generalnu probu da mogu deca osnovne škole to da pogledaju tu predstavu u nedelju. I tako da, eto, nastavnice, javite se. Dakle, isto će biti u nedelju? Da, u nedelju u 17 sati. Da. Znači, to februara. Nije za prodaju redovnim putem, to mi obilazimo u školi ako nastavnice žele da dovedu. Dakle, mi imamo tri postave. Imamo sad za taj jedan vikend, imamo tri izvođenja i to su sve različite glavne uloge. Vola bi ako možemo da ih spomenemo, ko su glavne junakinje. Možemo. Kažete, evo samo kratko, pa da završimo Baljak, razgovor s tim. Da, Sara Baljak, Elena Taminđić, Nikolina Janković u subotu, a u nedelju Srna Matković, Milica Prgonjić i Nika Gaćeša. Eto, hvala ti puno što si mi to dozvolila. Nema na čemu. Hvala vama, Gordana, najlepše što ste izvojili vreme za našu emisiju. Želimo vam sreću 4. i 5. februara. Hvala, držite fige. Držimo.